Haški tribunal me je na brutalan način izbacio iz tamnice, reči su Vojislava Šešelja kada se u novembru 2014. vratio u Beograd, posle 11 godina pritvora. Tada pušten bez uslova, sada nije pozvan da se vrati na izricanje presude. Profesor Filozofskog fakulteta Slobodan Antonić smatra da pretnja da bi mogao da bude poslat u Hag znači da je SRS podložnija ustupcima i kompromisima. Kad imate lidera koga možete da pritisnete, da ne kažem da ucenite, da je onda to opozicija koja je prihvatljivija za vlast nego neka stranka ili neki lider koji nema tu vrstu pretnje. Vlast negira da je Šešelj omiljeni opozicionar i kaže da Haška presuda neće destabilizovati političku scenu Srbije. Uopšte se ne bavimo Vojislavom Šešeljom, ne interesuje nas bilo što u tom smislu, nećemo dozvoliti bilo kakvu vrstu političke nestabilnosti. A što se nas tiče, da će presuda na bilo koji način da utiče na to što mi radimo, neće. Haška presuda Šešelju će se pažljivo pratiti u regionu, pošto se prvi čovek radikala tereti za zločine protiv čovečnosti, progon nesrba na političkoj, rasnoj i verskoj osnovi, deportaciju i prisilno premeštanje. Slobodan Antonić ipak ocenjuje da ta presuda neće uzburkati strasti kao neke ranije Haške presude. Presuda neće imati taj značaj kao recimo Karadžiću, jer Karadžićeva presuda se proučava sa željom da se nađu neki novi momenti za reviziju tužbi, recimo Bosne i Hercegovine protiv Srbije. To kod ovoj prostoj presudi Šešlja neće da bude. Ona će biti samo simbolička, kao još jedan dokaz da su zapravo glavni zločinci na prostoru bivše Jugoslavije bili Srbi. Tokom glavnog procesa, tribunal je Šešelja tri puta osudio zbog nepoštovanja suda, odnosno objavljivanja identiteta zaštićenih svedoka, na 15, 18 i 24 meseca zatvora. Po presudi, te kazne su objedinjene.